I pozdrav svima, danas igramo Pixel Gun 3D. Neću naravno s nikim timovati jer je to previše glupo sad raditi. Ću gubiti nožem, tako ubio sam ga nožem bre. Nema neki vanzemaljski pištolj. Što sam je dobio? O! Da ti pomonem. Neću to ja udariti, ne bih. Da li da ga teme? Ili ne? Ne, jebe. Ubili me. I nije tako, nekad opsujem. Stvarno nije moja krivica, nego neka mi ispane sam, izvinite. Stvarno izvinite. Još bili smo treći. Ali nedovoljno dobijemo konce. Može bomiti moj. Znači, većini slučaja samo timoti sa mojim bratom kako budemo igrali. Jaj ne. Ne uzročno. Daj taj pištolj. I lastrivo. Tako je bre, pobjeda. Pobjeda ljudi. I pobjeda ljudi. Ne vjerujem da smo pobedili. Igramo dalje. Hoću bar 3 runde da pobedim, ako ne više. Počkat ću malo, ako ne, onda idemo da dopunimo, idemo na drugi server. I neka polako počne se puni server, hvala Bogu. Počinje odbrojavanje. Pa druže, ja sam jači. Povedli smo ovo jako. Jao, ubili smo se obojice. I na početak Deadly Games ovog serijala Pixel Guna. Igramo Hungry Games. Te sada ovo se zove Deadly Games, ako ne vidite. Nastavljamo i dalje fantastičnom igricom. Počinjemo sad. Neću napišem ti. Časno ne mogu da čet. Kada smo bili, uzet ćemo ovo. Reći ću vam u opisu ko će da igra igricu, u opisu videa da bude ime. Jao, izgubili smo. A dobro, bar ništa nismo izgubili. Neću ne budu bilje. Ništa, nastavljamo. Odmah. I haj. I smadit jen. Neću nikog. Bio sam ovog što je dobio njega u malo baguje, vrati. I idemo.
Dvije psovke. Gdje se tamo nekog lika. Tako je, ljudi, pobedili smo, idemo. Bilo je jako nezgodno zato što sam sakrio. Inače, opis videa će da bude kako zove igrica. Lako neću raditi na zapadnom serijal kao uvek. Nego ću više ovako malo postepeno snimiti svašta. Svakakve igrice vi mi napišite u komentarima da li hoćete da snimam još ovakvih dobrih igrica. Ja predstavim samo koje su, imam također Clash Royale. Kao se i sami recite da li počne iz početka videe ili da uvijek ovdje su. Da počne iz početka ovi. Bukvalno sam ubio jako puno ljudi za jako kratko vreme. Uzeli smo puno puški. Uzeli smo, ovo je isto način stvar, ovo je način kombo sad. Čekaj da ima, da mene glikite. Tako. Хора ще не само, ще мало всички. Добре, хора ще са не понесани. Него те дали си 2-4 да их напълнят. Iz matematike sam dobio 3, 4 ili 5. A? Nego lik. Tako je, bre, ljudi, pobedili smo opet, idemo, bre, idemo. I nova liga. Dobili smo 6 coinsa, to je veoma dobro. Odigrat ću još jednu partiju. Planio sam da odigram 5. Ili da odigram 6. Tako da. Ajde, morat ćemo ovo pobediti. Pobedili smo većinu. Nećemo sad uzimati bolje skinove, međutim ovako bug. Ja, ljudi. Zaklali su i nas. Dobro, pogledajte, GG. Ništa, ljudi, vidimo se sljedeći put, u sljedećem videu, izvinite. Šaljite mi u komentarima da li želite da snimamo ovakve videe. Pixel Gano je ovaj serijal. Vidimo se vrlo uskoro.